Ćao svima! Danas pravimo najprostije minđuše ikada, od kože. Zato vam je potrebno parče papira koje je mnogo manje nego ovo moje koje pokazujem, dakle 6x6 cm je sasvim dovoljno parče papira. Zatim vam je potrebno parče kože koje je minimum debljine 2 mm i isto može biti dimenzija 6x6 cm maksimum, ne treba vam više, ja sam imala ovo parče pa sam njega iskoristila. Potrebno vam je parče, malo parčence kože tipa 3x1,5 cm, nešto slično tome, ali da je tanje. Ne mora biti koža, može biti i skaj, ali je potrebno da je tanje, recimo minimum 1 mm. I potrebno vam je opet koža ili skaj, ovo konkretno što ja pokazujem, jedna vrsta tekstila koja se koristi za izradu obuće. Meni se svidela i ovo je ta boja koja će se zaista i videti na našim minđušama. Zatim su vam potrebne iglice za minđuše, ali sa šrafovima koji imaju ugrađenu plastiku. Sada ćete videti na snimku tu plastiku. Jako je bitno da nabavite baš ovakve šrafove, zato što kada kačite minđuše na uši, minđuša će stajati uspravno kada imate u plastiku. Ukoliko kupite običan šraf bez plastike, minđuše će se kriviti na dole i onda to neće ličiti ni na šta i neće vam dobro stajati. Znači, ukoliko je moguće, kupite šrafove sa ugrađenom plastikom. Dalje, od alata su vam potrebne hemijska olovka, obična olovka i šestar. Dovoljna i plava hemijska, ona ostavlja sasvim solidan trag na crnoj koži, tako da možete koristiti i belu i srebrnu koje su najbolje za crnu kožu, ali i plava je sasvim dovoljna, taj trag će vama biti sasvim vidljiv. Potrebne su vam makaze i pored makaza potreban je takođe i lenjir. I naravno, neizostavna stvar je lepak, obućarski lepak, ja uvek za kožu koristim Sintelan i potrebna vam je najobičnija četkica za crtanje, odnosno za slikanje. Neka širina četkice bude maksimum pola centimetra, pošto mažemo vrlo male površine lepkom. Sada pristupamo konstruisanju kružnice i jednakostraničnog trougla. Ovo vam zvuči kao da smo se vratili u 3. razred osnovne škole, ali oni koji se sećaju kako se to radi, dovoljno je da kažem da je poluprečnik kružnice 6 mm, a stranica jednakostraničnog trougla 2,5 cm. Oni koji se ne sećaju toga, neka samo prate video instrukcije. Kada ste završili sa konstruisanjem kružnice i jednakostraničnog trougla, uzmite makaze i samo isecite ove geometrijske oblike.
Sada će vam biti potreban ovaj crveni tekstil ili koža ili skaj koji ste vi odabrali da se vidi na vašim minđušama. Na njega ćemo preslikati 2 puta trougao koji smo isekli i bit će vam potrebno ono malo parče tanje kože ili skaja na koji ćete preslikati krug takođe 2 puta. Vi sada ovde vidite da ja preslikavam trougao hemijskom na kožu. Međutim, u nastavku snimka ćete vidjeti da možete i držeći ovaj trougao zajedno sa tekstilom u rukama iseći ga direktno makazama. Dakle, nije potrebno uopšte da koristite hemijsku i da iscrtate oblik. Međutim, kada budete radili sečenje kruga, to je mnogo teže jer generalno je teško iseći ovako mali krug sa ovako malim poluprečnikom i onda je potrebno da krug preslikate hemijskom pa tek onda da ga isečete. Vidjet ćete u nastavku snimka o čemu vam govorim. Ovde sada pogledajte kako da direktno isečete oblik bez preslikavanja na kožu. Sada uzimate ono manje tanje parče kože, preslikajte krug na njega i zatim isecite makazama. Budite što precizniji, ali i nije toliko bitno zato što se to neće videti na vašim minđušama. Kao što vidite, ni krugovi koje sam ja isekala nisu najprecizniji, ali kao što sam rekla, to i nije najbitnija stvar. Za ovaj korak nam treba sada ona deblja koža. Treba da namažete površinu lepkom taman toliko da mogu da vam stavnu ova 2 trougla na tu površinu koju ste namazali. Dobro namažite kožu lepkom, ne treba da preliva sa svih strana, ali dobro utopite kožu lepkom. Kada ste završili sa mazanjem lepka na kožu, uzimate oba trougla i lepite ih na ovu površinu namazanu lepkom. Pošto su ovo jako mali trouglovi, možda sredinu možete prstom da pritisnete preko lepka, ali stranice ne možete. Ja sam se koristila krajnjim delom četkice da lepo, ali ne jakim pritiskom, nego onako srednjim pritiskom da zalepim sve ivice trouglova na ovu deblju kožu. Kada ste završili sa lepljenjem trouglova na kožu, ostavite da se lepak osuši. Ako ste bili nestrpljivi kao ja, pa ste počeli da sečete i pre nego što se lepak osušio, to opet ništa nije strašno, samo će vam se malo koža lepiti za makaze, ali opet samo budite precizni pri sečenju trouglova jer će se to videti na vašim minđušama.
ovako treba da izgledaju trouglovi kada ih isečete. Za ovaj korak bit će vam potrebni kružići koje ste isekli na tanjoj koži, zatim bit će vam potrebne iglice za minđuše sa kojih ćete skloniti šrafiće jer vam oni neće biti potrebni, treba će vam lepak i treba će vam šestar. Sada ćete uzeti šestar i sa onom iglicom na šestaru probušit ćete ove krugove u sredini, znači u centru kružnice. Budite što precizniji, a vidjet ćete i zašto. Zato što ćemo kroz te krugove provlačiti iglice i kasnije lepiti na trougao, ali samo pratite video instrukcije i sve će vam biti jasno. Kao što vidite, meni je malo teže išlo ovo bušenje krugova s šestarom, tako da preporučujem da ukoliko imate neku veću, deblju iglu, one baš velike ili nije bitno, može i manja igla, najobičnija, ona koju sigurno imate kod kuće, možda sa njom da pokušate da izbušite krugove. Mada šestar je isto ok, ja sam dobila rezultate koje sam želela. Ovde sada proveravam da li iglica može da prođe kroz tu rupicu koju ste napravili na krugu. Pošto ste sve prethodno uradili, sada završavamo naše minđuše. Potrebno je da namažete cele površine oba kruga, znači samo jednu stranu, ne obe. I ovo je malo pipa posao, zato što su krugovi jako sitni, malo ćete se umazati lepkom, ništa strašno, on se jako brzo skine, samo protrljajte rukama i on će se skinuti. A kad završite sa mazanjem krugova, uzet ćete iglice i namazat ćete njihove kružne delove. Samo pratite video instrukciju. Kada ste namazali jednu iglicu, uzimate odgovarajući kružić, bilo koji od ova dva koja imate, i provlačite iglicu kroz njega. Potpuno ga spajate dakle sa ovim kružnim delom iglice i onda sve to zajedno zalepite na suprotnu stranu trougla od one koje želite da se vidi na vašim minđušama. Naravno, namažite malo lepka na trougao, malo dunite i na iglicu i na trouglić da bi se to malo prosušilo i učvrstite iglicu sa trouglom. Ali pre nego što krenete da lepite iglicu na trougao, molim vas očistite ruke od lepka zato što se može desiti da vam ostane lepak na rukama, onda da pipate ovaj prednji crveni deo trougla koji će se videti na minđušama i onda ste upropastili celu stvar. Taj lepak teško da može da se skine, ako uspete svaka čast, ali vodite računa. Sada vam samo ostaje da stavite šrafčiće na minđuše i one su spremne za nošenje.
Ako vam se svideo moj tutorial, zapratite kanal, ostavite komentar, lajkujte. Ćao!